Danas, baš na Svetski dan šuma, 21. marta ćemo posaditi našu milionitu sadnicu u okviru projekta Zasadi drvo. Danas sadimo 1000 sadnica topola i 200 sadnica crnog oraha. Atmosfera je fantastična i stvarno uživamo u ovom predivnom sunčanom danu. Okruženje je prelepo, svi su izuzetno raspoloženi i uzbuđeni zbog ovog cilja, a mislim da je najlepše od svega to što smo pokazali da svaki pojedinac može da doprinese mnogo za zeleniju i zdraviju budućnost. Velika mi je čast što sam bila deo sadnje milionite sadnice ovde u Ivanovu i mislim da je jako važno da se širi svest o tome koliko je potrebno pošumiti predela u Srbiji, što DM upravo ovom inicijativom i radi. Ja sam zaista uživao u ovome jer sam imao super ekipu oko sebe i vreme nas je poslužilo. Svima koji do sad nisu učestvovali u sadnji, toplo bih preporučio da urade to, osjeća se bolje nakon toga, sasvim siguran sam. Drago mi je da smo stigli do obećanog broja 1.000.000 i nadam se da nastavljamo dalje.